Jugosloveni. Dobar dan i dobrodošli u emisiju Subota u 3. Temu ste čuli emisije Jugosloveni. Jugosloveni grupa i kod nas. Dobrodošli. Jugosloveni prvi put, hoćemo predstavimo pa da nastavimo. Peca, Dejan i Goran. I Zoran Paunović. I da vam kažem, posle 22 godine, prvi put se ova pesma izvodi na playback, ili tako, Zorane? Imaš ekskluzivno. Ekskluzivu čisto. Hvala puno. Hvala puno za ovu najavu ove emisije Subotom u 3. Ali ja moram da vas pitam, raspali ste se 90. godine, kada je sve počelo nizbrdo u toj Jugoslaviji, vratili ste se sada posle 22 godine. Da li je to jugonostalgija, nostalgija za muzikom ili nešto treće? Pa sve zajedno. Jugonostalgija za muzikom i jugonostalgija za opšte prostorima. Znači sve zajedno. Ko su bili Jugosloveni? Da li sve ovo što ste vi nabrali ovde u pesmi, s obzirom da znamo da ste pisali fantastične socijalne tekstove za Jugoslovene? Svi ovi koji nas gledaju danas, svi su bili Jugosloveni. Sad, ko se i dalje deklariše, ne znamo, ali svi su bili u nekom trenutku. Jeste li vi Jugosloveni? Lažem. Ima oni koji su rođeni posle 90-ih, njima se ograđujem se do 90-ih koji nas gledaju, svi su bili Jugosloveni, tako? Jeste li vi Jugosloven? Jesam, da. Da vidimo ko su bili Jugosloveni. E pa oni koji su od početka pratili emisiju znaju da su nam prvi gosti najavu emisije dali članovi grupe Jugosloveni, koje se posle 22 godine ponovo okupile i sada žari i pali prostorima nekadašnje Jugoslavije. Prvi put i hvala što ste odsvirali playback posle toliko godina ovde u studiju. A sada, Zorane, moram da vas pitam, šta ste radili sve te godine? Šta smo radili? Svašta. Ženili se, razvodili se, pravili decu, hvala Bogu, deca i narasla već. I hvala Bogu da su deca u pitanju. I hvala da su deca u pitanju. Onda radili smo svašta, bavili se nekim drugim poslovima. Što se muzike tiče? Radio sam muziku, da. Ja sam uvijek nešto komponovao, svirao, samo što prosto to nije bilo vreme da to, pogotovo sa imenom Jugoslaveni. Gde ideš 94. 3. mislim, kome da sviraš? Niste razmišljali da promenite ime, ne? Nikad, nema šanse. Pitali su me to mnogi već, nema šanse, prosto taj bend je tako nastao i tako će i završiti. Sad, da li će završiti, ne znam, dole ili gore, to ćemo da vidimo. Ja sam ipak nadam da ću gore. Tako da nikad mi to nije palo pamet da menjam. Ne vidim razlog zašto je menjam. Da li ste članovi... Sad je super to ime. Pa mislim, što bi grupa Europe postoji, što bi oni trebali da menjaju ime? Da. To nikom nije smetalo. A da li su se članovi benda okupljali i svirali po žurkama, svadbama, rođenjima deteta ili ne? Pa jesu, neki jesu, samo što su moj prvobitni bend, onaj originalni iz 85. Bubnjar je na Novom Zelandu, turiste u Sidneju, u Australiji, gitariste u Nemačkoj, tako da, eto, ali imamo novih Jugoslovena, hvala Bogu, i evo, to su sad ovi momci sa kojima radimo. Koji su isto iskusni muzički? Da, oni su isto... I pamte doba Jugoslavije? Pa ne, mi smo generacijski vrlo blizu, tako da samo su radili po nekim drugim poznatim bendovima. Tako da samo smo se skupili i mislim, to će biti jako dobra priča. I napravili novi CD. Nekada su bile ploče, još 90-ti nisu postavili CD-ovi, ili tako? Ne, imam 3 ploče, 3 ploče su imali Jugosloveni i imamo sad prvi CD praktično, prvi CD je studijski. Imamo smo neke 2 kompilacije, ali to su stare pesme, ali možemo da računamo, znači imamo 6 izdanja, od toga 4 izdanje gde su 3 ploče i 1 CD. Kakve su pesme? Iz prošlog veka 3 ploče, a u ovom veku imamo CD. Mi smo stari band koji traje 100 godina. Minimum. 2 veka. To nije 100 godina, to je 200 godina. 2 veka, da. E sada, poznati ste po tome što ste pravili. Vi ste sve pesme pisali, je li tako, Zorane? I pisali ste uglavnom, bavili ste se socijalnom tematikom i ljubavima. E sada, da li na ovom novom CD-u prevladavaju ljubavne pesme ili one sa socijalnom tematikom? Socijalna tematika i na starim albumima bila je na svakoj ploči po jedna. Ali ta socijalna tematika toliko prevladavala da one ljubavne, kojih je tamo mnogo više, nisu mogli doći izražaj. Sad je ovde napravljeno obrnuto. Sad je ovde 6 balada od 11 pesama. I evo to volim da kažem. Tih 11 pesama, u stvari, to je mojih nekih 11 ljubavnih priča. Mojih ličnih, privatnih. Pa puno je, znači mnogo ste toga radili za vreme za 22 godine. Pa radio sam 11 pesama. Mislite da je to malo za 22 godine? Pa nekom malo, meni je odlično. Ja sam ovaj album radio 7 godina, od 2005. recimo. U stvari, počeo sam od 96. da piskaram svašta nešto, ali sam počeo da sklapam album od 2005. onako na tenane. Tako da, eto, sad imamo tih 11 pesama, od kojih opet jedna je nastavak nekih Jugoslovena, koja se zove Pijem iz Zebancije, tako se zove pesma, a ostalo su sve ljubavne pesme. Tako da želimo da guramo od te balade. Mislim da su balade nama jako dobre. Sad, možda je glupo da ja sam sebi reklamiram balade, ali ljudi su već to dosta njih čulo. Oni koji nisu čuće. Ja bih samo pozvao za kraj.
da svi mi imamo Facebook profil koji se zove Grupa Jugosloveni, ko želi da nam bude prijatelj, da nam prati naš rad, može slušati našem... Da li su to Jugosloveni ili oni koji se u popisu stanovništva izjašnjavaju drugačije? Kakve reakcije imate na bivše Jugoslovenske republike kao Grupu Jugosloveni koja se reaktivirala? Odlična reakcija. Evo, Crna Gora, recimo, fantastično. Ja sam pre neki dan iz kola, znači davao intervju sa mobilnim telefonom na ne znam koliko radija. Tamo se vrti, u stvari, moram da pohvalim. Zaista u Crnoj Gori se mi vrtimo 20 godina, nismo ni prestali se vrtimo. I praktično tamo kao da nismo ni odlazili nikad. Evo sad, Bosna verovatno gleda, pozdravljam celu Bosnu, posebno, i sve ostale u celom svetu. Sad nema problem, zaista nema problem, ni sa kakvim medijima, ni sa onom... Mislim, ljudi se dele na dobri i loše, kod nas nema boja kože. Neka tako i ostane i zato treba da idete na vrh. Zorane, hvala vam puno. Da pogledamo novi spot Grupe Jugoslovene. Da, to je sa novog albuma koji se zove Tvoj ime ljubav, koji je izašao pre mjesec dana i spot se zove pesma Sećanje me noćas uviše. Hvala puno. Hvala i tebi. Idemo na spot.